Jednom prilikom ste rekli da vas mnogi iz ove takozvane građanističke Srbije podsećaju zapravo na Vojvodu Šešelja, da je to, da je njegovo ponašanje zapravo primer obrasca ponašanja. To možda jeste lobanja drugačijeg oblika, da to jeste drugačija kosa lica ili tako dalje, ali da to jeste u osnovi Šešelj. A za tog Šešelja vi kažete da je hiper intelektualan, odnosno da je njegova inteligencija veoma visoka. On je vjerojatno jedan od najinteligentnijih ljudi na ovom prostoru. Ne zato što je bio najmlađi student, doktorant jeli, u komunističkoj Jugoslaviji, već, pošto to imamo gomilu budala koji imaju doktorate, tupavih, odvratnih ljudi na razni, ali da kažemo gluposti, jeli, koji malo znaju i onome iz čega su doktorirali. Znači, to po sebi ne može da bude kriterijum. Šešelj je naša sudbina. Pa u nekom smislu, jeli, sad on ima neke, tu sad dolazimo malo do ličnog, on je, ali, pa ne, naša sudbina je ovo što imamo u nekom smislu. Pazite, mi ne živimo našu... Imamo najboljeg Šešeljevog učenika na vlasti. Pa u nekom, pa sad nije, ali on je komplikovan, on je sad i najbolji učenik Angele Merkel, nije on samo najbolji Šešeljev učenik. Mislim, on je čovek kao i Milošević koji odlično poznaje srpski mentalitet. Đinđić je jako loše poznavao srpski mentalitet. Ili je bio u stanju da komunicira s ljudima koji imaju, pazite, to mentalitet, to u ova vremena za koja mnogi ljudi veruju da je postmoderna i tako, oni se groze. Možda moj najbolji naučni rad je najmanje čitan, jer govori o kulturalnom obrascu, mentalitetu. Ali pa to nekako deluje ljudima prevaziđeno. Ali mi koji smo socijalizovani u jednoj sredini, u sve lične razlike koje ne smeju da se gube iz vida, delimo određene obrasce ponašanja, sklonost da na iste impulse reagujemo na sličan način. Bavili ste se novinarstvom u vreme Slobodana Miloševića, vreme Zorana Đinđića, za vreme vlasti Vojislava Koštunice, Borisa Tadića i Aleksandra Vučića, već i niste, ta ste već prešli. Jesam, pisao sam za vreme, da, i za politiku i za vreme. Odlično, bavili ste se praktično u zadnjih četvrt veka, svi vlastodržci koji su bili na vlasti, vi ste objavljivali ili pokušavali da objavite i da se bavite ovim poslom. Bilo bi pretvarano da vam postavim pojednostavljeno pitanje kad je bilo najbolje ili kad je bilo najteže, nego kakve su razlike ili kakve su suštinske razlike u ovim različitim političkim epohama? Pa najgore je bilo za vreme Borisa Tadića iz mog ugla. Meni. Evo sad kaže, govori potpuno lično. A mene uvek više dira perverzija nego zlo. Vi ste rekli da ovo što imamo sa Vučićem je izvedeno iz onog Tadićeva. Apsolutno. Ne postoji ni jedan obrazac, samo da je sad je mnogo transparentnije. Prvo, Vučić očito se bori sa mnogo većim izazovima. Možemo mi sad da mislimo o kosovskom problemu šta hoćemo, ali on je čovek koji pokušava da reši nešto što ni u Francuskoj nije mogla se rešiti. Je li to branite Vučića ili ga objašnjavate? Pa sad, tanka linija, ja objašnjavam, ali ga na neki način očito i branim. Da, ne treba negirati. Pa šta sad to branim? Mislim, branim okolnosti u kojima se nalaze i zbog kojih je tu. Za te okolnosti, mislim, pazite, ništa nije crno-belo. Primer iz Francuske. Pa Francuske, Mitterrand i Alžir. Mi možemo da pričamo o severu Alžira, to je naseljeni deo Alžira. Bio deo Francuske isto kao Srbije, Kosovo. De Gaulle i Alžir ili Mitterrand i Alžir? De Gaulle i Alžir. Nema to, Mitterrand je došao kasnije. To je sve, znači De Gaulle je presekao jedan francuski čvor. Naravno, da je Alžir u svesti Francuza ima mnogo manje mesto nego s razlogom što Kosovo ima u svesti Srba. Ja sad uopšte ne sudim o Vučićevom rešenju, neću da ulazim u to pitanje. Mama, ne smeta pritom što Alžir nije neraskidivi ili neodvojivi deo od Francuske. To čini problem mnogo veći. I što Francuska država nije u srednjem veku postojala na teritoriji Alžira, nego je do Alžira dođeno kolonijalnim osvajanjem. To ide u prilog Vučiću. Jer ako vi rešavate, nije bitno šta ko misli, ti koji ga najviše napadaju su oni koji misle da treba sve da damo, sad da ne upotrebi neke nepristojne izraze, i da zaslužujemo da nam još više uzmu. Šta god sad javno te moralne nakaze govorile, pošto ne znaju kako da budu protiv Vučića, koji je preuzeo njihov program, možda to je za Srbiju i nije loše, u to pitanje neću sam ulaziti. To je napad sa jedne strane, a sa druge? Pa taj napad je racionalno, njemu nema ništa perverzno, on je iskren. Ja kažem da mene perverzno, ja ću uglavnom govoriti o perverziji, ne o zlu. Rekli ste, jedni ga napadaju zato što misle da sve treba da se da, a sa druge strane... Ne, ovi ga napadaju, oni, ne, u toj grupi koja misli da sve treba da se da, postoje oni koji su tu čak prilično moralni, koji dalje govore da mi treba sve da damo i da budemo zadovoljni što nam nisu uzeli još. To je jedan deo nekadašnje druge Srbije. Drugi deo nekadašnje druge Srbije,
današnja opozicija Vučiću su ljudi koji misle da treba sve da damo. Ja to čak i lično znam. A ovde nam govore ili predstavljaju se kao branioci jednog kompromisa koji je Vučić pokušavao da napravi sa Tačijem. Znači, imamo te, po meni, moralne nakaze koje, prvo da kažemo sad, cela ta opozicija tvrdi sem Đorđa Vukadinovića, Demokratske stranke Srbije i Dveri. Znači, oni su u ovoj priči, nisam blizak nijednoj od tih opcija, Đorđe je izuzetno inteligentan, ali oni su ovde nekako najmoralni. Njihovi napadi na Vučića su moralni, politički, opravdani. Uopšte ja ne govorim o svom stavu, ovde sad nije Vučić u njima. Ono što je perverzno je ova žgadija s druge strane, koja zna da Srbija ne može da uđe u Evropu ako ne napravi sporazum sa Kosovom, koji tvrde da su Evropejci, koji privatno govore da Kosovo treba celo da damo, da priznamo da to nije naše, a ovde sad u javnosti, zbog svoje prvenstveno intelektualne impotencije, najveći problem naše opozicije, naše cele, pod navodnicima, građanske, proevropske elite, elita nije pod navodnicima, oni su stvarno elita, je bankrot njihovih ideja. Oni nemaju nikakve ideje. Oni vide samo spas u tome da mi postavljamo nečija kolonija, da se potpuno podvrgnemo Briselu kao jedinom rešenju i spasenju. Ja sam to zvao resavska evropeizacija. Mi donosimo tu gomilu potpuno maloumnih zakona od 2000-te, neprimenjivih. Od ovog nesečnog zakona o zabrani pušenja do gomile drugih. Imamo javni servis koji nije javni servis. Imamo zakon o zabrani lova na foke. Niste mi rekli, gde spadaju oni koji se protive Vučiću sa pozicije toga da Albancima ne treba ništa dati? Pa oni su moralni ljudi. Oni polaze od međunarodnog prava, presedana istorije međunarodnih odnosa. Znači, ja govorim sa njihovom stavu. On je jedan racionalan, moralan stav u kome u istoriji... Je li to pozicija koja vam je bliska? Neću se izjašnjavati koja je meni pozicija bliska. Izbeći ću to Minsko polje. Ja samo govorim o tome da je njihov stav odbranjiv. Odbranjiv je stav i ovih koji i dalje govore da mi sve treba da damo. Ja mislim da je taj stav često autorasistički. I zato kažem da ti ljudi vrlo često ne poznaju ne samo treći svet gde ima gomila relevantnih primjera, nego ne poznaju ni Zapad, ali nekako oni su dosledni u tom stavu. Ja ne mislim, pazite, cela nevolja sa ili moja promena stava, mog ličnog stava, od nekoga koji je bio egzemplarni pripadnik druge Srbije, u velikoj meri sam izraz autošovinizam smislio preispitujući svoje stavove tokom 90-ih, nije vezana za procenu i ocenu srpskog zla tokom 90-ih. Koliko je ono odvratno, sramno i ostalo, zločini koji su neki Srbi negde činili. Vezana je za stavljanje toga u kontekst. Koliko je to izuzetak iz neke istorije Evrope i sveta? Znači, tu se radi o izuzetnosti. To je jedan specifičan trenutak 90-ih, takozvano kraja istorije, kad su svi poverovali, jeli, koliko je to tupavo, egocentrično i zapadnocentrično, da je u trenutku kada je Zapadu najbolje na svetu, a mi smo tu negde odmah do Zapada, da je istorija, kad je vama savršeno, dobro, najbolje i kad živete fantastično, da će tu istorija da se prekine. Ja ne mogu da opišem maloumnost tog stava. Fukuyama u Americi, gomila Evropljena. Ali taj stav ima i leve i desne inkarnacije. U tom kontekstu smo mi doživljeni kao narod koji je odlučio da ne izađe iz istorije, da bude van vremena i sveta kako se tada mislilo, pa kako sam čak i ja mislio u svojoj tupavoj fazi. Zato razumemo one koji dalje tako misle, jer sam tad mislio da sam i ja pametan. Imam puno razumevanja za ljude koji greše. Ali ovde su mi mnogo manji problem ti koji su dosledni na dva kraja. Problem je, ja kažem, mene najviše i kad pišem se trudim da pišem o perverzijama. Nerviraju me perverzije. A veliki deo srpske opozicije nudi jedan perverzan, impotentan, tupav, jadan stav.